samom trenutku samo se zahvalim osobi koja je došla to veče i na drugi događaj, iako je znala i čekala test upravo za taj vikend. Sebi. Fuck. To za šminku. Sve sam računala da će neko van pameti. To je to da otkazuje zbog toga. Zdravo ljudi. Javljam vam se, kao što sam najavila na Instagramu, malo drugačiji ovaj vlog. U suštini je početak ovog vloga, treba mu da je dobro jutro iz prvog dana radne nedelje, gde sam htjela da vas podelim sa sobom u stvaranju jednog projekta od mnogih s kojima se bavim. Tako da, ovaj vlog neće krenuti sa tim dobro jutro, već prvenstveno sa informacijom da sam ja 99% pozitivna na koronu i definitivno sam spremna da nakon ovog vloga, to jest već intenzivno dok ovo pričam, paralelno snimam celu proceduru, kako mi je, šta me očekuje, gde je na kraju radim test i tako dalje, šta god bude bilo sa mnom, ja ću to snimati, ne iz promotivnih razloga, već iz razloga što ja samo sam totalno ne znam šta više da mislim i ko laže, zašto nam se ne priča istina. To ću snimati da bih podelila sa vama moju istinu ili to što sam ja proživjela, da vidite kako je zaista i da sebi napravite možda svoje mišljenje kroz to i da znate možda na šta da gledate ili ne gledate ili kako god, ako ne daj Bože vas uvati isti problem. Uglavnom to možda očekujete nakon ovog videa. Što se tiče ovog videa, želim da podam sama upozorenje. Zaraza ili to što se nama svima iz ekipe desilo i kako nam je sad, to jest pola njih su već pozitivno testirani, zato je uopšte kod mene krenula sumnja i tek sad simptomi. Je ovaj vlog ili događaj ili projekat upravo verovatno bio mesto gde se to od nekoga proširilo i samim time hoću da nešto iz ovoga naučite. Znam da nije javno, znam da ne možete nikome da verujete. Noćni život, ceo grad, svi ljudi, ne postoji oblast gde ljudi nisu zaraženi. To sa tim steknut ćemo svi zajedno imunitet, to je super. Ali jednom, kad se zarazite, molim vas, ne idite izlaske na kafu s drugaricama, suočite se s problemom. Znam da je teško biti 2 do 4 nedelje zaključan u sobi ili u stanu, ali ne možemo ljudi budemo toliko sebični. Ne možemo. Znači, mi svi smo sad zaraženi zbog osoba koji su tačno znali da im je loše i koji su se ipak pojavili. Vas ljudi, ako se osjećate loše, ne mora bude korona, može da bude običan grip. Nemojte da idete među ljude. Just know. Ovo što ćete vidjeti, jako su neki potezi i bliskost sa ljudima nisu bili potrebni. Sam događaj ili moje kretanje je bilo neophodno zbog posla. Svi mi moramo da živimo od nečega i nažalost nije izbegljivo za svakoga socijalni kontakt u poslu. U mom slučaju isto ne. To što sam se verovatno zarazila, ne znam još u ovom trenutku, je bio rizik na koji sam bila spremna, ali samim ovim želim vam pokažem da ako ne morate da izlazite u klubove i na kafe i tako dalje, nemojte to da radite jer je situacija mnogo gora nego što nam pričaju, to jest ne pričaju ništa. Koliko ljudi, ja lično znam koliko se novo zarazili, a kamoli cijela zemlja i mi ćemo u roku 48 sati kad prođe haos oko izbora verovatno saznati neke stvari delom, a što je najgore, verovatno ćemo morati da snosimo svi posljedice i da se vratimo u ono gde smo bili. Nadam se da će nešto naučiti iz ovoga i to je to. Uživajte u vlogu. Vidimo se na kraju vloga. 2015. godine sam osnovala firmu Angel Touch Production. Pored stvaranja druge sezone Top modela, ove sezone se bavimo kreativnom produkcijom u svim medijskim oblastima. Pretežno kreiramo marketing strategije i bavimo se njihovom realizacijom. Ove nedelje vas vodim sa sobom u realizaciju projekta koji spada u oblast event managementa. Pored standardnog otvaranja sezone, sam predložila klijentu da napravimo jedan ekskluzivan matinee samo za celebrities and friends. Čupao.
da ode ovo trava. Tako da vodim vas sa sobom u realizaciju toga. Nisam mogla da vam snijem sastanak jer, ono, znate već, malo je glupo. Mislila sam da vise od gore kao beach fazon platna, horizontalno i da padaju, što je sa svetlom. Jedno kad se sve sredi. I to je to. Završila sam i sad kad sedim kuću ću vam pokazati malo te grafike koje radim, koncepte, stvari kako u suštini radim pre nego što realizujem nešto, sama priprema. Pokazat ću vam par primjera kako funkcionišem u suštini za svakoga ili svaki projekat napravim koncept, to pomešam sa mood boards istovremeno, ovo recimo sad modni editorial, i onda je logično su mood boards neophodni, ja to sve radim u Keynote-u, te moje grafike iz ezalice, ni editorial, management organizacije i marketing, ovo je recimo klasičan primjer za marketing strategiju, koristim kao slogan, šta trebam da realizujemo i tako dalje, od social media do svega mogućeg, gdje je već vidite planove, mood boards uvijek poteče na sve to. I prošlo je da smo imali ludilo kampanju za otvaranje za njih. Znači, ovo izgleda ovako kad pokušam napravim recimo pozivnicu. Dođem do toga što sam želela. U drugom videu kad budemo pričali o top modelu naučila se zbog ovog projekta. Tu se naučila, vidjet ćete jednom kad vam pokažem svoj prvi koncept i kad vam na kraju pokažem kako to sad izgleda. Tako da da, to je neki da kažem početni deo kad god dobijem projekat i onda idem u realizaciju, u sastanke i sve dalje. Morning! Hoćeš li? Dobro jutro, narode. Koliko je mračno jutro da bih mogla da pričam s vama, moram da sednem na drugo mesto. Moram se malo da se probudim i da dođem k sebi i neke stvari ovdje pozavršam. Dobro jutro, dan, ne znam ni ja više koji. Danas je dan na kojem mogu kažem da sam prvi put u životu uspjela da završim skoro pa sve. Sistema, razno razne kako treba funkcioniš, od lista, grafike, dokratno, znači sve je završeno. Nadam se da se neću desiti neke komplikacije do tad, naravno da ima još dosta toga da se realizuje, ali za sad što se tiče planiranja je sve spremno. Da mogu se pozabavim sa svojim nekim ličnim delom u svemu tome, to jest moj izgled, ja kao osoba ili moje kontakte, poznanstva, kako god to da nazovem, u deo ili učestvuju u mnogim projektima ili su bitan deo toga. Tako i u nedelju, zato ja moram da izgledam prihvatljivo, ako ništa drugo. Evo sam imala ideju, tačnije materijal koji mi je ostao od šivanja stvari za top model, jedna predivna svila, ovaj koji baš ide u taj ceo vibe, mi je ostala i našla sam na Pinterestu kroj koji mi je top, to ja tako uveče tražim, sad imam to baš, volim da se zakopam u stvari, dok ne nađem idealno, našla idealan kroj, to trebam sad da predam šnajderki, tačnije danas prvo da je dobijem telefon. Žena svaki put se nervira kad sam ja u pitanju jer joj dođem par dana ranije sa naravno nečim komplikovanim, ovo nije komplikovano, ali je zato svila, a to ne bi trebalo ste kroj, nebitno. Uglavnom će se to postupno udeti i samo čekam da mi se javi. Da toga trebam samo da pronađem neke štikle ako uspem. Bigfoot as usual. Perte tako dalje. Uglavnom idem s mamom da potražim te neke sitnice. Nakon toga imam jedan sastanak. Jako mi je žao što ne mogu sastanke da vam snijem, ali razumete već tu se priča jako puno confidential stuff i ono, klijenti ne vole, nisu youtuberi ili ne žele da bude na YouTube-u. Zato moram da vam prepričam na ovaj način šta i kako je bilo. Imam još jedan sastanak van svega ovoga. Od toga se nalazim sa svojim društvom, to jest ja je nazivam porodicom, na ručku. Mi to tako par puta nedeljno kad završimo svi obaveze se skupimo i ručamo, pričamo. To je neki plan za danas. Sve da ćeš najde kada mi se javi da će to se uspjeti. Jako ja dolazim sa nekog ludog sastanka, sa nekim promotivnim materijalom. Oni koji me ismejavaju, gledam da li da izgledamo. Ovi koji nas ispituje gdje je, šta nas je pitao? Koje to? Za koga je? Gdje je Madagaskar? Gdje je Madagaskar na karti? Gdje je? Za koga je to? Šta, nadalo se da će dobiti moj karton? Pitao je za koga je video. A Kris i Katarina koje dolaze sa sastanka i sad će nam pričati šta je kod njih. Ja radio nešto malo.
To je to. Hvala vam puno. Preuzela sam nešto iz hemijskog čišćenja. Hvala su mi drugarice da uđu na kafu ispod mene. Jedno, definitivno moram se bacim na pitanje koncepta za drugog klijenta. Narode, samo jutro, jer dobro nije. Sam se ja juče hvalila toliko kako sam na vrijeme se stigla, kako se spremna u suštini, osim naravno realizacije, barem što se tiče planiranja. Sam ja trebam da računam s tim da se ne javlja neko zlo, jer je to kod mene uvek tako, ako sve ide kako treba, znači... Skoro mi uspadne kafa. To znači da se ne javlja neko zlo i to se upravo desilo. Bad fucking news. Sad je problem kako sa vama da podelim taj problem, a bez da... kažem nešto što ne smem da kažem. Mislim, jako je glupo, ja bih sve podelila sa vama, ali ono kad se radi o drugim ljudima kao što su klijenti u pitanju, onda moram da pripazim. Tada će to da se objavi svakako. Ok. Mi smo trebali prvi deo žurke, to jest pre naše žurke, da imamo jednu kooperaciju s jednim novinama. I dobili smo, to jest danas sam ja dobila obaveštenje od klijenta da se to otkazuje, ta kooperacija, iz razloga što su na više estradnih događaja koji su bili u prošle nedelji, vi dok ovo gledate, to znači već valjda dve nedelje, su se valjda dosta ljudi ili pola estrade zarazilo sa virusom. Ja se nadam da ovo smijem da pričam, mislim da smijem. I iz tog razloga otpadaju ti gosti, logično, a ostatak se isto tako logično, naravno, uplašio i da. Perije. Htela sam da se nadovežem samo na ovu izjavu iz sadašnjosti. A to bi bilo da i na tim proslavama, kako izgleda, su bile osobe ili došle osobe koje su sumnjali ili čak bili svesni da imaju onu bolest koju ne mogu da često koristim njeno ime, jer ću da me monetized 100%. Hoću da kažem još jednom više, ako osjećate ili mislite ili znate da imate neku boleščinu, bilo kakvu, stay fucking home. Iako smo izgubili dosta vremena sad, jer smo naravno rezervisali dosta mesta za taj deo publike i gostiju, i po meni to možemo lagano da uspemo. Logično da je klijent zabrinut, jer je ostalo jako malo vremena i to vuče dosta ljudi sa sobom. Pokušavam da budem ono kao pozitiv, ali sam se dosta iznervirala. Mislim, iznervirala sam se ne naravno zbog činjenice jadni ljudi i to sve to stoji. Iznervirala sam se zbog nekih poteza tokom svega toga što nije baš bilo. Mogu da ulazim, nažalost, u te detalje. Uglavnom, trebam da krenem na krizni meeting. Ima šta i kako da saslušam njihovu stranu, da li žele to da otkazuju zbog toga. Krećem na meeting i onda vam se javljam. Nadam se, ako sve bude kako treba, na putu do Šnajderke, jer ne mogu sad da idem ako ne znam šta će biti. Ja krenem, pričam u kameru, Katarina psuje. Kaži čao, vlog! Čao! Oh, bože. Dali smo materijal kod Šnajderke i sve će biti u redu. Neće ići gola, imat će sada obuče. Jupi! Polu gola. Organizuješ što ću ja da obučem. Pored mene može samo svako da izgleda kao svetica, pošto ja izigram onu suprotno. Ja ću biti kao Rođerica. Ja ću Marić, sam ukrala kad mi ste hajili, to biti poklona da obučem. Sad me Ivan smaraša da obuče. Malo je malako izbaci. Ne nalazimo se u Nigeri. Poslije da si sklonijem traume od nje. Znači, sumo sumare, ovog dana izgubila sam sve živce. Je isto sve potvrđeno, sve super, klijent odobrio. Tako da samo se još brino šta ćemo mi da obučemo, kako ćemo da izgledamo. I to je to. Mislim, to je to do nedelje, verovatno do tad ću 100 stvari što se izdešava. 5 minutes later. Okay, i haljine za devu. To sam skoro zaboravila. Ću da idem, ću da obučem. Koliko sam platila? 2000. Jer se to radi sa poklonima. Zgora će pita. Im spasila, prestani, ljudi će biti ljudi na tebe. Daj mi telefon. Daj mi telefon. Ajde, da vidite, sad kažem što ga snima, da malo mi tebe snimimo. Pozdrav Ivanova baba koja pravi najbolje pita na ovom svijetu. Pa idi jedi ti svoju domaću, ja ne volim ono belo na slanim, ja volim samo ono gore. Ne. Ili htjela sam malo da legnem, da odmorim, jer sam baš to šmrtva. Sederaš.
Ali sam se setila da trebam što da istreniram i da stavim neku masku, da mi slučajno se ne desi problem sa kozom pre nego ovog svega. A pored toga, znači trening maska, to ću da uglim sad u kući nekako sa Ivanom, znači da provodim Ive, da provodim... And there he goes. Okay, bud. Vreme sa Ivanom da stavim masku i da treniram istovremeno, kako god to treba bude moguće. Možeš da muzika malo reklame? Mislim, šta je ovo? Sjeda na mjesto romani. Znaš, onda sam ovakvu muziku da imam epilatičnu. I dobila sam poziv da wall koji ste videli ispred, koji je nažalost iščupan, da to trebam ipak ja da sredim, jer valjda firma ne stiže, whatever. Uglavnom moram smisliti kako ću te rupe da napunim, da mogu nađem neke delove iz splava i u roku manje od 12 sati pre otvaranja da stvorim slova ili logo. Tako da moram da zovem nekog svojih ljudi, saradnici, koji su navikli već od mene da kad god zove da nešto mora hitno se rešava. Tako da čekam Ivana, imam još 5 minuta blejh. I niko neće pravila bebe, to nas se... Idem pod tuš. Ljubi, znam se sad za koliko ima sati i da moram hitno da krenem. Sada ću vam usput šta kako ću vam zraditi. Jer imamo sve, imamo. Ja da izlazim sa ovim, nije strašno izgleda kula. Inače, pored užasne frizure koje je deo sastavni deo mog života, to se nisam našla ni po listom ni po ništa. Kad bude taj dan ću morati da se potamim, tako da pokušam sad da dobijem bonus poena kod svoje kože. 300 kila mi uvijek ima toga. Ne postoji put 3 km da priđem pošti. Moramo okolo ponovo. Fuck, skuvat ću se. Čini na šta opet ličim. Raspad će mi se uzvući. Idemo sad po Katrin auto i onda na kraj. Sati da organizujem i logo i sad vidim kako da skrpim ove rupe. Slova, Katarina, biljke. Aj, stigam zbog. Nemam bateriju ove house da snimam. Normalno, bože Tatjana, ne bi tu ovim timelapsom. Pri kraju smo... Kako? Dobro? Gotovo! Wow! I to samo sa otpadima, hvala Katarina. Može do ispola, a moje ruke? Dobro, moje su za nijansu bolje. Ovo, raskrvarila sam se. Ajde, resu ovo kutije. Da, a trebam sprem za... Pa ja sve radim! Da, da, prava drugarica, ljudi. Šta je s kosom? Šta je s kosom? Je ljutila? Da. Neko me odlaže, ne znam. Ako kupne, bit će veselo. Bilo bi gola. Da te malo te ugledala. Što je tako lepo. Mnogo lepo, mnogo i sad lepo pada. Či ljudi, ja sam napustila kuću pre 12 sati. Nemam snagu ni da trži. Pa bih vola sad da mogu samo da legnem u krevet. A ne mogu. Mene obavestiš kada snimam. Time lapse, ću da se šminkam, a pošto radim Get Ready With Me za nedelju, za glavni deo projekta, neću da smaram svojim jer bukvalno ću da se našminkam, ogledala mi je ovde pored onako usput i bilo što da obučam, ono moje klasično za 10 minuta i da krenem. I to je kod mene ili pravimo toga Hollywood spektakl, unapred se spremam ne znam koliko i smišljam, ili se spremim za 5 minuta, ali bez ono sad kao ženski 5 minuta, nego 5 minuta. Tina se mučana sprema sad i po vremenu. Tina sedi i leži na krevetu, ne znam šta radi. Nama ostalo 15 minuta do izlaska. Uzima vodu, šljus na kosu, zaliže kosu, stavlja senke za oči kao da ide u rat, a ne u izlazak. Bez ogledala kao i sad, znači ja često šminkam bez ikakvog ogledala i pričam s drugaricom. Da, gotovo si spremna i izgleda bolje od svih nas zajedno. Da, baš. Prelazim na timelapse za ovo pričam o tračenjima sa drugaricom i da se sredim. Ne znam zašto šminka izgleda krš na snimku. Spremni smo, to je snoram još da se obučem. Ne znam ni šta ću da obučem i kosu i tako to. Saška je u šoku.
Što sam nerealno bela, to je sve u faci, ali... Ovo se ne skida. Pa ja ti kažem da se ne skida. Ću staviti svoju hudu. Ovo se ne skida. Pa ne skida se. Baš zato razmišljam da li da stavim ako idem sutra na spray tan. Zala sa puderom. Čisto da budu kao. Jer sam se izlupala na sve strane, plava sam. Tatjana! Tatjana, uozbilji se. Stavljam, kad stavljam puder, kao fiksator. Spremna sam za otvaranje, čekam samo drugaricu da me pokupi. I look like shit, but it's okay. Hoće li ova Jelena, izmislit ću još neku glupost. Zato se ja ne spremam dugo, jer ja dok čekam moram da izmišljam neke gluposti. Znači, obučit ću periku na kraju. Ću neku infekciju neće. Kopira da i dalje imam ovu šnalu u kosi, htjela da treba. Ne znam, nije sređena. Da veži, pa je skini. Ja, koji problem u životu ja imam, znači, first world problems. Mrzim to. Vidiš, da je došla, izašla sa sve ovim bolovima dupe, kapiraš? Meni problem kad imam vreme. Izašla napolje ljudi jer Ivan spava pa da mu ne smetam i meni među vremenu baš lošivo. U ovom trenutku samo se zahvalim osobi koja je došla to veče i na drugi događaj i na mnogo drugih mesta, iako je znala i čekala test upravo za taj vikend. Tako da sa velikom verovatnoćom to dolazi od te osobe. Nadam se da si svesna da si eventualno rizikovala bolesnoj ili stariji osobi u našoj okolini život. To ne znači da mora da bude obavezno neko u vašoj okolini, tu koji zna da bi se zarazili. Naravno da je rizik trenutno ogroman ako idete među ljude, ali jednom kad neko osjeti simptome, a to ta osoba jeste verovatno čim je otišla na test, a čim sam saznala njen dečko vede imao i ona je to znala, kao god. Mnogo više širiš virus kad imaš simptome u toj nekoj fazi nego pre toga, tako da hvala još jednom. Dobro jutro ljudi, naspavala sam se konačno, cijela nedelja nisam spavala kako treba. Hello! Stigao mi je brat. Nisam gledala 6 mjeseci i samim time imam vozača. I sad ćemo da idemo na sastanak da napravim raspored grubi koji ću onda uveče da definišem skroz kad svi potvrde i na spray tan. I ko zna što će ispuću što se desi, ali to je to u suštini plan. I da, let's go! Vi ne svačate koji drugi osjećaj. Mislim, jesam raščupana, ali... Znači, koliko mi se sviđa boja. Možda nisam dugo radila, ali baš je izuzetno lepo sad. Samo da ne upropastim s nečim u prvih 6 sati. Neki dan da pravim nokte da bih napravila spisak i istovremeno watching TV. Završila sam raspored i trebala bih da stavim sad neku masku ili da sredim sve, još sam samo nokte na rukama, sredim nokte na nogama i da pokušam da spavam. I kapiram da će biti još neke frka pa malo budem budna oko ovoga. Good morning! Plan nam je da se prvo ide kod
frizera, to je da se isfeniram, počnem napraviti frizuru sama kući. Ima nje. Inače, tu i sad može da mi izigrava konačno vozača. That's my job. That's his job. Idemo zajedno kod frizera, on treba se šiša, ja da se isfeniram. To je prvi deo. Već sam naprskana, nokte sam juče sredila, sama sebi. Idemo po redu. Krećemo prvo do frizera. Kasnimo. Ne kasnimo. Kasnimo. Pa kasnimo, ti moraš da pereš auto. Sad. Ja ću ovo napraviti posle i spustit će se ove strasti. Užasno se sam ziču kao da nisam bila kod frizera. Nice. Nice, što je lepo ispalo ovo. Sam hitno dođem ipak pre spremanja na splav jer sam bila na snimku da mi se dekoracija ne sviđa nešto sa platnim, ali sad ćemo da vidimo. Okej. Okej. Fuck. Okej. Samo taj gornji deo. Da, i onda će možda malo manje da izgleda. Ajde da ja jedan vidim. Ovaj. Ajde jedan skratimo. Da, to je okej, okay. Tu si ne pomera. Ovo mi je malo... Bolje. Mnogo bolje. Ne znam koliko sam snimala svoj krizu, rodno nisam stigla. Nije to što sam ja zamislila, to je najgore kad mi se desi, pokušam da spasim što više, ali okej. Okay. Mi se sviđa što je najlepše su moje grafike, that's it. Fuck. Idemo sad kući. Ako uspim da ocenjam lepo Get Ready With Me, će biti poseban video, ili u slučaju da ovo već gledate, ću ga utrpati u vlog jer mnogo sam se iznervirala i nemam baš živca sad da to lepo odati. Ne sme da izgleda ni u ludilu, da je vibe beach, da je, ne znam, sto slika. Ja kad vidim stvari koje misle, dobijem napad. Napad dobijem. Bolje sve. Tim sam računala da će da padne, ej, trebala padne kiša, cijela regija je prognoza bila da će biti kiša. Sve sam računala da će neko da pameti. Znači, je upravo duša zvala. Ne me pita gde sam, šta sam, dok sam stigla, da sam već izgubila sve živce. Nadam se, smiri se, nije ništa strašno, sve će biti u redu, bla bla, pozitivno razmišljanje. I ja kažem, duša ne. Nije da ono moje klasično, kao i uvek, da mi se nešto ne sviđa pa kao ono ludim neka sitnica, nego stvarno, ne. I on kaže, dobro, smiri se, sve će biti u redu. Ja njemu navano pošaljem ljudi snimak kako to izgleda trenutno. Ovima i sad mi piše epilepsija. Niko da nije tražio od mene kao. I samim time ja se zaista izvinjam ljudi, ali ne verujem da će ovo biti Get Ready With Me odvojen, jer ja ću sada se našminkam u roku 5 minuta da obučem bilo šta i da ponesem ovu haljinu koju sam šila i za koju sam se toliko dugo trudila da bude top. Sad me dah me da uvedem bilo koji drugi tekstil i boju. Razumete vi to? Ja sam zamišljala da će da snimam sad svoju šminku i kako je oblačim haljinu, da vidite kako je to lepo i... Ljudi, imam spray tan i gledat ću da bukvalno samo minimalno, pa što je dnevna žurka, ten sredim i kapom i da napravim konture krevasta. I to je to. Približim, ne vidi se ništa. On je dermatitis o kome vam kukam, već ne znam koliko vam kukam o tom dermatitisu. Pošto njega imam, ja se ne usuđujem se da uradim depilaciju na usnica, jer prošli put je to odmah krenulo da izbija.
I sad imam brkove. Mislim, nemam brkove, brkove, ali znate ono na svetlo kad se baš vidi. Još je dnevna žurka, znači ono divno. Okej, okay. Stavili smo ovo malo. I spray tan je samo najdivnije stvari, kao da imate već neki make-up, a suštini ga imate, a ono, nemate. Sada ću malo korektora, pošto sam ja tamna sad. Uživo ne izgleda ovako kao što izgleda na ovoj kameri, ne znam o čemu je stvar. Podočnjaci, znači, užas. Njih ću sad da matiram kako god znam i imam. Da, samo si mi ti još hvala u životu, mašinu. Baking. Stavila sam svuda ovaj fixing, pošto ću se znojiti sunce i tako dalje. Mi podočnjaci sad malo bolje. Pudarom. Moram baš dobro da fiksiram jer ono, kapiram, ja se mnogo znojim po lice, ne znam zašto, pogotovo ispod nosa i po nosu i oko usna i to. I onda moram baš dobro da fiksiram to da ne bude haos. So, ću finiju četku i preći ovdje gore po konturi. I tako to sa nosem. I lagano, jer je dnevna žurka i to je sad problem. Ali ovo svetlo pravi užas, ne znam zašto to ovo izgleda tako. Sad, pošto hoću taj uljasti luk, a moram sam sve da matiram, moram da smislim kako da napravim uljasti efekt da bude uljasto ili bez da smije da bude uljasto. I mislim da ću ja da pređem udom, nikada što nisam rekla, ne bi trebala da rizikujem, ali ajde, nema veze, jednom se živi. Da pomešam udu, malo ulje. Ovaj, šta više, ništa. Dobro, da uzem ovako i da ovo sve izmešam s ovim uljem. Ajde vidimo, testiramo to ovdje gore. Sad šljašti, ne znam da li vidite. To ću da uredim sad po cijele faci. Po očima da to malo šljašti i ovdje. Ovo svetlo, znači nema veze sa tim kako to izgleda uživo. A, ovo je već bolje. Čini. Smo dobili to što hoćemo. Sijam, a sve je fiksirano. Jedino što mi smijete, ja bi se ovdje dodala make-up, ali pošto hoćete natural fazu, moram to da ispegavam, tako da ću sad da vidim da ponesem posle make-up, a onda kad padne mrak da mogu da dodam. Au, to je prsto, da je highlight. 3 kg. Skapirao sam da napravim ovdje između, da ne stavljam, da bi izgledao časti nos. Znači, samo ovdje na špici i kao do ovde. I stvarno deluje. Kao samo ove konture. Jer je već haljina je sve tu moćeš. Ona dekoracija definitivno ne mogu da preteram za sad. Idemo svojim stikom. Malo završimo ovo u pić. I sad to i po očima. Mislim, sijam. Ne previše, ne premalo. Skoro bih rekla idealno. Da idem na ulje varijantu i na hudu. Da bi imala to što sam, vidite ovo, željela. To fiksiram ili sa sprejem za kosu ili sa fiksatorom šminka. U ovom slučaju će biti fiksator za šminku. Da je posijao. Ako mrzim ovaj Mac, ovaj highlight, ne znam da li imamo tako, znači jedva dođem svaki put.
not missed and fixed me. Na faksu nećemo ovo. Ja ovo je prazno. Fuck. Nešto najbolji način koji postoji od fiksatora. Šteta. Gotovo, obukla sam neki... Wow. Obukla sam neki overall samo da se ovo ne umaže i neki nakicala na sebi da imam kao rezervu i sve ostalo spakovala i cipala, ne znam ni koje ću više njih i sve što mi treba, punjač i ostalo. I krećem sad na splavu, moram ranije da krenem jer ima sto nekih otvorenih pitanja. Nažalost, moj brat je bukvalno sad morao da ide da slika svoje auto što god, uglavnom idem samo s taksijem i vidimo se tamo. Pred zadnji sastanak. Tako mi je žao, nisam ocima lepi get ready with me, ali ovo sam trebala da očekujem, znači ono, najrealniji moj život kao i uvijek. Sve ovo vidjet ćete na kraju tamo, tako ću da izgledam kad sve sredim, kad se obučem. Znači, pošto mi ispali je moj brat, ja ne znam ko će da oblači moj haljin da mi pomaže sad, pogotovo mi snima vlog, što mi je najbitnije. Daj Bože da je dekoracija bolje. Samo bez nerviranja. Bez nerviranja. Sad je lepo kad se otvorilo ova. Lepo je. Lepo, lepo. Sad je lepo. Naravno sam se nervirala bez veze. It's really nice. Looks like holiday though. Ostalo mi samo da napravim još jednom raspored, stižu sa hostese, s njim napravimo briefing, tu su, i konobar i to to. To je stvali iz dosta dekoracije, to još može da se doradi. Ali okej, da zve sam se zaista tako nervirala. Kao i uvek. Kao i uvek. Nisam ni tradiš mi drža kosu, nisam očitala. Četka mi treba ko ima. Nemaju mesta, to jest nemaju fix mesto. Imamo ljudi koji imaju mesto. Dobro. Sjetni je da za danas uvijemo tako da smo obe napravili. A da Bulatovićka moja, a da Bulatovićka moja bude ovdje da pomože hostesama. I da je Jeco, dođi! Jel mi ostaviš spisak? Jedan. Ostavi. Tri. Dobro, ali imaš ovaj sto. 10 minuta pre, ja i dalje u pijami. Sorry. Smeš, ajde. Šta si rekao za moje haljine? Ne znam gde. Salazi. Pa dobro, nije toliko strašno. Da. Malo ti je ono sisati i spada skroz. Da, sam da bude preusko. Zato je to. Sad je to imitno hranje. Ajde, zvuči. Poslušim još snimati kada. Zad? Ovdje još. Kao i po običaju, stigli smo jedan sto,
drugi cijel sto. Like, share and subscribe. On my new channel, Tatjana Ilgo. Uglavnom, mrtva sam umorna, prvi put u životu sam se preobukla. Šta je sa svetlom? Moram da jedem. Good morning. Morning, the last time. Dobro ljudi, samo da se pozdravim. Pošto se nisam. Mrtva smo se umorni u mrtvi. Juka je to brutalna. Sad samo još hvala i vidim da li klijent zadovoljen i to je to. To je bila jedna rada slash nedelja sa mnom. I nadam se da vam bilo lepo, nadam se da nije bilo dosadno. I potrudit ću se u buduće da snimam više vlogova, ako vam se ovo sviđalo. Let me know, što kaže Dušan, like, subscribe and share, mislim da kaže. Tako. I to je to. Nadam se da ste nešto shvatili kroz ovo. Nadam se da ste svi zdravi, da ćete se čuvate, pogotovo svoje starije i bolesne ljude. Mi mladi ćemo to lagano da preguramo. Vidimo se u sljedećem vlogu, u sljedeći vlog ili ću izmontirati jer ću ležati kod kuće, možda Q&A sa Ivanom, ne znam, ali uglavnom snimam intenzivno ovu sve proceduru. Sad trebam da isto krenem neke preglede, sve to vam snimam, tako da to je to ljudi. Želim vam puno zdravlja. Ja sam odavno bacio sve karte na sto.